Mi smo pre nekoliko mjeseci inicirali izmjenu i dopunu zakona o stanovanju, to smo razgovarali sa ministarkom Mihajlović i njenim ministarstvom, našli smo na dobar odjek i upravo smo tu inicijativu podnijeli da bi rešili neke tekuće probleme koje imamo sa zgradama. Prvo, u Beogradu postoji skoro 10.000 zgrada koje niko ne održava, izmjenama i dopunama zakona o stanovanju ćemo rešiti to i naprosto sve zgrade će morati da budu održavane i u tom smislu ćemo rešiti komunalni nered. Rešićemo problem liftova koji trenutno postoji u Beogradu, koje je vlasništvo stanara, a na koji naprosto ne možemo da utičemo u ovom trenutku. Preko 7.000 liftova u Beogradu je zrelo i čeka zamenu. Rešićemo problem fasada koji, što sami znate, postoji sve veći problem jer su dotrajale i decenijama se nije ulagalo u njih i naprosto otpada i prave problem. Rešićemo problem ravnih krova, rešićemo problem mogućnosti da uđemo u stan kada recimo curi voda, dešavaju se verovatno slučajevi da curi voda nekom ispred, da ljudi iz stana ne žele da puste inspektora da uđe, da zatvori to jer to njih ne interesuje, njima ništa ne curi, imaćemo, rešavaćemo takve probleme. Jedna stvar koju ćemo rešiti biće klime i održavanje fasada. Što se samih klima tiče, biće dat rok od 2 godine za sva znači za sve zgrade koje su u javnoj nameni. Kad kažemo javnoj nameni, znači u vlasništvu lokalne samouprave, državne uprave, javnih preduzeća, drugih preduzeća kao što su banke, neki drugi preduzeća, oni će imati rok od 2 godine da uklone klime sa prednjih fasada koje gledaju na ulicu. Znači te klime će moći da budu na terasama, u zadnjim fasadama i tako na zadnjoj fasadi. Ono što stanari će, one su stambene zgrade, će imati rok od 5 godina. Namerno dajemo takav rok da bi naprosto i oni koji se nalaze u tim zgradama koje su javna namena i ovim drugim zgradama naprosto imali vremena da se pripreme. 2 godine će važiti rok i za zgrade pod zaštitom države, odnosno kulturno-istorijske spomenike, to je ovaj primjer koji ste vi naveli. Istovremeno ćemo dati takođe rok u kome će, znači, sve zgrade koje su javnoj nameni, znači koje su, kao što sam rekao, znači u lokalnoj samoupravi, državnoj upravi, javna preuzeća, pošta, telekom, znači takve zgrade, banke i tako dalje, one će morati da redovno održavaju svoje fasade. Znači, lokalna samouprava će imati pravo da propiše rok u kome oni rednom, recimo, 10 godina ili ne znam kom roku, moraju da održavaju svoje fasade. Što se tiče stambenih zgrada, jasno mi je da stanarima ne možemo da propišemo takvu obavezu, niti to želimo, ćemo taj problem rešavati upravo izmenom zakona o stanovanju, da ćemo mi onda moći kao lokalna samouprava da kreiramo nove programe, da uložimo deo sredstava 20-30% i da onda ponudimo stanarima u stambenim zgradama da zajedno na više godina rešavamo zajedno te njihove fasade, da oni to mogu da otplaćaju kroz infostan.